koja to zemlja na svetu posle 11 godina od proglašenja nezavisnosti još nije postala članica Ujedinjenih nacija, članica OEBS-a, Saveta Evrope, da ih ne priznaje, Interpola, UNESCO, da ih ne priznaje ni, ne priznaju ni sve zemlje članice Evropske unije. Mi nemamo ništa. To sad kao mi smo blizu nečega, pa sad ostaje da to se saglasi Nemačka. Ljudi, mi, Srbi, Albanci, smo stotinama hiljada milja daleko od bilo kakvog sporazuma. Dobroveče, koliko smo bliže rešenju kosovskog pitanja danas 11 godina od samoproglašenja takozvane države? Da li je 2019. godina postizanja istorijskog sporazuma Srba i Albanaca, kako to najavljuju evropski zvaničnici? Šta je najrealnije rešenje od svih predloga iznetih u javnosti? Od razgraničenja do zamrznutog konflikta. O tome će govoriti Marko Đurić, direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju. Dobroveče. Dobroveče i pozdrav svima koji nas gledaju. Miloš Jovanović, predsednik Demokratske stranke Srbije, dobroveče i vama. Dobroveče. I Dalibor Jeftić, potpredsednik Srpske liste i ministar za povratak i zajednice u ostavci kosovske vlade. Dobroveče. Dobroveče. Hvala svima što ste došli u emisiju. Na početku šef diplomatije Ivica Dačić izneo je danas da je razgraničenje zvanična ponuda Beograda. A koliko su pozicije Prištine i Beograda udaljene, govori i debata predsednika Srbije Aleksandra Vučića i Hašima Tačija u Minhenu. Saglasnost o rešenju za Kosmet teško je postići i u samoj Srbiji. Sinoć u centru Beograda održan protest Kosovo je Srbija, prilog Miljane Purić-Karasović. Ministar Dačić potvrdio je danas da je razgraničenje zvanični predlog Beograda za rešenje kosovskog pitanja. Dajte da pričamo o tome. Da na takav način rešimo naše probleme, odnose. Na kom mestu razgraničimo? Pa gde se dogovorimo? Gde je prihvatljivo i za jednu i za drugu stranu? To sam rekao pre dve godine. Sad ste me vi spopali sa tim što sam rekao još pre dve godinu dana u Šidu. Da komentarišem ono što sam sam rekao pre godinu dana. Što se tiče, pa objašnjavao sam bezbroj puta. O teritorijalnom razgraničenju ili korekciji granice govorio je i Hašim Tači. Međutim, nepomirljivost pozicije Beograda i Prištine pokazala se i na panel diskusije u okviru Minhenskog bezbednostnog foruma. U briselskom sporazumu se jasno kaže da neće biti prepreka za članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama, a svi se sećate šta je bilo u UNESCO i Interpolu. To je izazvalo reakciju tarifama. Gde je to napisano? Evo briselskog sporazuma, dostupan je svima, to ne piše nigde. Jeste bilo u nacrtu, ali ja to nisam prihvatio i nije postalo deo sporazuma. Dajte Hašimu da ga nađe. A nećeš ga naći, ne brini, nije na srpskom, na engleskom je i nećeš moći da ga nađeš. Oni su imali samo jednu obavezu, ZSVO. Za sve ovo vreme nisu ništa uradili, nula. Priština zna da priča, ali ne zna da ispuni ono što priča. Da, dogovorili smo se da se to napravi, ali smo se složili da mora da bude u skladu sa Ustavom Kosova i Zakonom o lokalnoj samoupravi. Pogrešno je shvaćeno, Vučić i dalje ne shvata da je Kosovo suverena zemlja. Ako ja ne prihvatim da ste lider suverene zemlje, a ne prihvatam, pre nego što postignemo možda jednog dana sporazum, moje pitanje je, pa šta ću vam ja onda, zašto pregovarate sa Srbijom ako je već sve gotovo? O postizanju sporazuma do kraja mandata aktualnog sastava komisije, dakle u ovoj godini, govorio je Johannes Hahn, komesar za proširenje Evropske unije. Federica Mogherini kaže da će jutro posle, čim se stvore uslovi, sazvati novu rundu dijaloga. Ali da nije lako domaću javnost uveriti u rešenje, potvrđuje nezadovoljstva dela javnosti u Prištini i u Beogradu. Fašizam u Srbiji nikada neće pobediti. Godine u Prizrenu. Nastavak dijaloga svakako je neizvestan sve dok ne budu ukinute kosovske takse na srpsku robu. Od njih Priština ne odustaje i pored sve jačih pritisaka sa zapada. Uskoro se navršava gotovo 20 godina od sukoba na Kosovu i potpisivanja Kumanovskog sporazuma. Da li je ova godina, kao što najavljuju neki evropski zvaničnici, a povremeno iz Prištine, ta godina u kojoj će biti sklopljen neki sporazum? Gospodine Đuriću. I ova godina će biti teška, kao što je bilo svih prethodnih 20. Najteža za naše ljude na Kosovu i Metohiji koji žive u neizvesnosti i u strahu za sopstvenu bezbednost.
Naš posao i naša odgovornost u ovoj godini će biti, i ne govorim tu samo o sebi, kancelariji za Kosovo i Metohiju ili stranci koju predstavljam. Dakle, odgovornost čitave Srbije, čitavog našeg društva, biće da i u ovoj godini budemo uz naš narod na Kosovu i Metohiji. To je naša primarna odgovornost. Druga stvar, moramo da budemo svesni kada pristupamo rešavanju pitanja Kosova i Metohije, uvek moramo da budemo svesni, čak smo pomalo skloni da lako zaboravimo odakle polazimo. Dakle, mi se danas nalazimo u situaciji da je još 2008. godine Kosovo proglasilo nezavisnost, mi kažemo Kosovo i Metohija autonomna pokrajina, na čitavoj teritoriji naše južne pokrajine. I tada to su priznale vodeće zapadne države. Dakle, na svih 10.887 kvadratnih kilometara. I to se desilo u vreme kada su odgovornost za dešavanja na Kosovu i Metohiji imale političke stranke koje smo mogli da vidimo da danas pozivaju građane na proteste upravo zbog Kosova i Metohije. Ja veće političko licemerje, mogu da vam kažem, zasigurno u životu nisam video od toga da oni u čije vreme se zemlja suočila sa najtežim mogućim izazovom i koji ne da ništa nisu uradili, nego su nas gurnuli preko ivice ambisa da danas budemo u situaciji da i Međunarodni sud pravde i različite druge međunarodne institucije stoje iza tog nelegalnog akta koji je usvojio parlament u Prištini, da oni danas rade isto ono što zapravo radi i Hašim Tači. I tako su okolnosti tako teške kao što jesu. Da li je ovo ta godina u kojoj se može očekivati rešenje i sporazum, kao što kaže Johannes Hahn, do kraja mandata Evropske komisije? Pa vi vidite i mogli ste da vidite i kako se predsednik Vučić muški, rekao bih, lavovski borio za to da se istina o položaju naših ljudi, o tome šta je istina vezano za Srbiju na Kosovu i Metohiji, čuje pred najvećim svetskim i donosiocima odluka. I nastavit ćemo sa tom borbom. U prošloj godini smo došli do dvocifrenog broja povlačenja priznanja nezavisnosti. Sprečili smo članstvo Kosova i Metohije u Interpolu. U godini pre toga sprečili smo članstvo UNESCO-a. Za razliku od perioda, dakle, 2008. godine, kada je, evo i kolega koji je prisutan ovde u studiju, bio savjetnik za Kosovo i Metohiju, dakle, za razliku od tog perioda, kada je ceo zapadni svet smatrao da je Kosovo i Metohija nezavisna država na celoj teritoriji Kosova i Metohije, danas i te najveće vodeće zapadne zemlje kažu hajde da dođemo do kompromisa. Dobro. Hajde da dođemo do rješenja koje će se baviti i pitanjem teritorije i pitanjem statusa. Dakle, povoljnija pozicija danas. To smo uspeli zahvaljujući trudu, angažmanu i borbi nečije. Onoga koga oni napadaju svaki dan. Dobro. Gospodine Jovanoviću, vi ste organizovali protest sa motom Kosovo je Srbija. Da li je, šta se može očekivati u ovoj godini? A moto nije baš bio tako naslovljen. Dakle, protest je bio naslovljen da zaustavimo veleizdaju Kosova i Srbije. Šta je to veleizdaja? Možemo očekivati, doćemo do toga, pa, mislim, sedi u studiju veleizdaja, ali to doćemo do toga, to je najmanji problem. Pitate za ovu godinu, moguće, ne da je Bože da se to dogodi, a vrlo je moguće. Dozvolite. Ima jednu vrlo šizofrenu situaciju. Malo pre rečeno da se naš vrli predsednik trudi da istinu pokaže svetu o Kosovu, jedini problem što se ne trudi da pokaže istinu svojim građanima o Kosovu. A situacija je toliko šizofrena da mi teško da možemo imati normalnu debatu o Kosovu i Metohiji, čak i ovde na javnom servisu. I zapravo postavka vaše emisije dosta dobro svedoči o tome. Ajde, dosta imam po strani činjenicu da je prilično neobičajno. I znate, ovo nije kritika upućena vama, verujte, ja se vrlo rado odazivam i cenim vas kao novinara i vrlo se rado odazivam u vaše emisije. Ali je prilično uobičajeno da od tri pozvana gosta, dva budu predstavnici članovi iste stranke. A čak ni to nije najveći problem. Gospodin je predstavnik kao takav srpske, takozvane srpske liste. Stranke koja je osvojila većinu glasova. Ali zapravo problem gospodina je malo ozbiljniji. Jer gospodin nije samo član SNS-a, gospodin je, i to ste sami rekli, ministar u secesionističkoj vladi, i da smo mi uređena država. Ja koliko znam, ovo je javni servis, državna televizija, Takovska ulica, jedna od najgledanijih emisija, da smo mi uređena država. Gospodin s moje leve strane bi trebalo da bude... Evo junaka napada Srbina s Kosovo. Ali mi smo vas saslušali, molim vas. Ne, ne, to nije Srbin sa Kosovo. A to nije Srbin s Kosovo. Ne, ne, to je Haradinajev Srbin sa Kosovo. To nije isto. To je Haradinajev Srbin. A šta sad to je znači, molim vas? Gospodjo Jovićević, da smo mi uređena država. Ovaj čovjek bi morao da bude par blokova niže. Koji je došao iz Štrpca, koji je prošao 50 km kroz znajuću albansku teritoriju.
parlamentom Albanaca. Pa zatvor, a da smo uređena država, ovaj čovjek ne bi bio u studiju. Molim, u zatvoru. Gospodine Đuriću, saslušali smo vas, govorili ste dosta dugo na početku. Srbi Kosova su juče bili na mitingu. Ovo je čovjek koji krši Ustav Republike Srbije jer se zakleo na Ustav secesionističkog Kosova. Ovaj čovjek nema jednu jedinu fotografiju sa srpskom zastavom iza. Ja mislim da on ne zna boje srpske trobojke. I ovaj čovjek, kao svi sa takozvane srpske liste, ništa lično. Hoćete li da prestanete, hoćete li jednom da prestanete da lažete? Hoćete li jednom da prestanete da lažete i da se ponašate, na način koji čini da je sramota sve građane Srbije da gledaju ovo? Imate li nekog ko nije u dobrim odnosima sa zločincem koljačem Haradinajem? Imate li vi Miloša Jovanovića Haradinajem dolazi u kuću na Božić svake godine? Da se pojavite li na javnom servisu nakon što ste 2006. godine umovali jednostranom proglašenjem nezavisnosti Kosova? Govorite obrzu, to je sramota. Hoćete opet Rosu da razgraničite? Da govorite o tome da treba da dovedete Rosu ovde. Ne, to je vaše. Da će biti dovoljno bandera na terazama, kao što ste govorili ranije. Ovo je strašno. Gospodo, Srbe pravi. Gospodine Jovanoviću, Srbi sa Kosova i Kosova će bili ovde. Vi ste pustili. Pitanje je, šta se može očekivati ove godine? Kao što je Španija. Nije, prošlo 10 dana. Tek pre 10 dana je počelo suđenje. 12-torica. Pa ne možete govoriti u glas. Ne možete za razgrađana Srbije govoriti u glas. Zbog pokušaja osjetljenja. Oduzimam vam reč i vama, gospodine Đuriću, i vama, gospodine Jovanoviću. Ne, a koga vam predstavljamo? Ja vam oduzimam reč. Što ste ga pozvali u studio? Gospodine... Ne dozvoljavam da vređate Srbe s Kosova i Metohije u ovom. Gospodine Jeftiću. Sram vas bilo. To je otac male zemlje koji živi, za razliku od vas koji živite na Vračaru, niste bili na Kosova i Metohije godinama. Gospodo, oduzimam vam reč. Gospodine Jovanoviću, oduzimam vam reč. Želim da gledam izdaju i to što ćete hiljade, desetina hiljade Srba vašim razgraničenjem naterati da odu sa Kosova. Vi ćete biti uzrok etničkog čišćenja. Gospodine Jovanoviću, potrošili ste vaše vreme. Gospodine Jeftiću, ovde sedi sa moje desne i sa moje leve strane. Šta vi živite na Kosovu, šta vi očekujete od pregovora i šta očekujete od rešenja koje se najavljaju i za ovu godinu? Dozvolite, molim vas, neko ko je dobio građana Srba, glasove građana Srba na Kosovo i Metohiji. Izvolite. Ne mogu da prihvatim vašu izdaju. Ja ne želim da... Molim vas. Problem je samo vaša vele izdaja. Gospodinu Jovanoviću, molim vas. Ja ne želim... Izvolite. Na Kosovu kada vaše horde zla idu i otimaju srpske glasove. Dobro. Niko ne voli ljude, a još to bi... Ovi koji viču... Ja sam oduzela reč. Ako vi pored toga želite... Vama ne treba voditelj. Vama ne treba novinar. Gospodine Jovanoviću. Ne znam za osnovnu kulturu, a sad ću ja redom, pošto ja nemam problem sa ovima koji viču, koji glasno govore laži, neistine, koji ne znaju ništa o Kosovu, koji na Kosovu verovatno nikad nisu bili, ne znaju ni koliko Srba živi u Metohiji i da nabrojim neka sela, verovatno će se pitati a gde ona pripada i kojim opštinama. O tim i takvim ljudima koji su u vreme kada je Kosovo proglasilo nezavisnost, najviše što su radili su išli po ulicama Beograda i palili ambasade. I pravili miting, a tu je bio i Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Ja vas nisam prekidao, uz dužno poštovanje, šta god vi mislili o meni, ja imam neku osnovnu kulturu koju vi očigledno nemate i koju nikad nećete imati. Sa druge strane, način na koji mi živimo na Kosovu i Metohiju je samo nama znan. I ovakvi ljudi nam nikad ništa nisu doneli dobro mi koji živimo na Kosovu. A kako gledate na te kritike? Jeste li zadovoljni? Nemam ja problem sa tim. Kao deo kosovskih institucija učinili za kosovske Srbe? Neće ovaj gospodin da odi da pita kako je Bogdan Mitrović sada sa svojom porodicom. Nije on otišao da se bori za Bogdana Mitrovića. Otišao je Marko Đurić i otišao sam ja. I Bogdan Mitrović je sada sa svojom porodicom. Neće on otići da se bori za Zorana Đokića koji je danas neosvano pritvore, nego ću ja da odem i da se borim da i Zoran Đokić bude sa Haradinajem. Opet ponavljam, ja vas nisam prekidao, imajte osnovu kulturu. Šta ste rekli, možete samo da ponovi stanove koje sam ukrao? Ne, nemojte, molim vas. Ovo je za krivičnu prijavu, sjajno. Ja sam ukrao stanove. Dozvolite da je Jeftić završi. Ja ću vrlo argumentovano da vam pričam. I ne znaju Srbi sa Kosova i Metohije. Nikada nisam pričao o vešalim. I zato što znaju, zato za Srpsku listu glasaju sa 90 i više posto glasova. I zato što znaju, Srbi podržavaju upravo onu politiku koja je politika borbe za život i opstanak Srba. Bez ove demagogije, bez ove gluposti koje slušamo. Znate, ja
takav priča. Pa živim i mi izbor reči, ako može. Ja živim s Albancima. Tako i vi radite i sa Albancima, sa Haradinajem radite. Moram da imam komunikaciju da bi mi opstali. Ja znam da bi ovaj gospodin voleo da Srba na Kosovu i Metohiji nema. A ne, sasvim i on ne razume i ne zna kakav je život Srba na Kosovu i Metohiji. Nikad neće znati, zato što na Kosovu i Metohiju nikad nije bio. Video je na karti i sad evo da pitam Tučep, koliko Srba živi u Tučepu danas? Neću, znate li da je Tučep? Pa ne, nećete ga, ne znate. I razlike se obraćate, vi ste nećete, kolaboracionista. Ču, ma pustite, gospodine, pustite me te retorike, pustite mi te gluposti. Pobogu, zovu ministrom odlaska. Ma možete pitajte, vi, Zvonka, možete vi da pričate šta god hoćete. To je priča za vašu ličnu upotrebu ovde večeras. Opet ponavljam, nisam vas prekidao. Ima minimum poštovanja, imate kulturu. Nemojte da mi se obraćate, nemate, molim vas. Nemojte da mi se obraćate. Vi ste kolaboracionista. Ono što prvo moram da kažem, jeste da ovakvi ljudi i došli ste iz Smedereva na Kosovo nakon rata. Evo, gospodine. Radili u Bond stilu. Izvolite. Dobijali platu od američke vlade, od američke vojske. Sutra, izvolite, dođite sa mnom. Molim vas. Da prošetate Prištinom i da ovo sve što meni kažete, kažete tako hrabri, junački, kažete onima u lice. Izvolite. Koga, kome god, vi ste hrabar čovjek, ali tako? Ne, to je vaš prijatelj. Jeste vi junak? Ne, to je vaš prijatelj. Izvolite, dođite u Prištinu i govorite ono što ste meni rekli. Ja vas molim, hajde da stavimo tačku, hajde da stavimo tačku na ovaj deo. Hajde da stavimo tačku na ovaj. Ja ću vas zamoliti da razgovarate argumentovano, da poštujete jedni druge i da ne upadate u reči, da se držite tema. Molim vas i da birate, i da birate reči. Zašto me drži utisak da ste toliko isključivi da ne možete da razgovarate čak ni o Kosovu? Ja vas molim zaista da na pristojan način omogućite da razgovaramo ozbiljno o ovoj temi. Hajde da krenemo od poslednje izjave Ivice Dačića danas, koji kaže da je razgraničenje zvanična ponuda Srbije Prištini. Možete li reći šta podrazumeva razgraničenje, o kakvoj granici, koja je linija razgraničenja o kojoj se radi, da kažete nešto više? Želim da odgovorim, dakle, Milošu Jovanoviću. Neću da se osvrćem zaista na nepristojnosti, laži i uvrede koje su ovde izrečene i na račun predstavnika Srba s Kosova i Metohije, koji je osvojio 90% glasova Srba s Kosova i Metohije, za razliku od onih koji nisu osvojili ni 1% Srba s Kosova i Metohije. Želim, poštovani građani, dok gospodin Đurić završi, onda ćete imati priliku ponovo. Ovo je državna takozvana platforma lažne države Kosova, koja u članu 1 se poziva na mišljenje Međunarodnog suda pravde. Dakle, koje je zatraženo od strane Đilasovog, Jeremićevog i saveza gospodina Miloša Jovanovića sa iste sise iz istog. Da, nemate, vaš politički prijatelj. Niste imali verovatno nikakve veze. Nisu imali verovatno nikakve veze ni 2008. godine, kada je nakon pregovora koje su vodili u Beču, u kojima je učestvovao i Miloš Jovanović, dakle, Albanci proglasili nezavisnost. Tako što nije moglo se spreći. A nije moglo da se spreči. Dakle, ovi ljudi kada su došli na vlast, Srbija je imala 102.500 kvadratnih kilometara. Naša zemlja, Srbija i Crna Gora, tada imala je 102.500 kvadratnih kilometara. Kada su oni otišli sa vlasti, Srbija, odnosno naša zemlja, je spala na 88.000 po našem tumačenju, a po najvećem, a tumačenju najvećeg dela zapadnog sveta. A možemo li, gospodine Đuriću, o razgraničenju da razgovaramo? Dakle, ovo je izjavi Dačića od danas. Ali ne smemo da zaboravimo pre toga. Dakle, da su nas oni doveli do toga. A što se vadite na stavu neku prošlost? Najveći deo zapadnog sveta priznao nezavisnost. Da su 2001. godine oni pustili. Nije bio na vlasti, niste bili 2001. godine. Pričajte to nekom drugom. Pričajte to srpskim žrtvama s Kosova i Metohije. I tada se nisu sećali Ustava Srbije. Nisu se sećali Ustava Srbije kada su puštali teroriste u ČK i zatvora. Ali mislim da nema smisla da ne kažete građanima Srbije ništa o razgraničenju. Vi se još gorim teroristima pravite o razgraničenju. Kada su sa Havijerom Solanom potpisali sporazum koji je zbacio važeći Ustav Savez
Savezne Republike Jugoslavije, čime su omogućili odvajanje Crne Gore, dobro, što je direktno dovelo do proglašenja nezavisnosti. I sada odgovor na pitanje. I mi tako dakle, loši, mi želimo, Aleksandar Vučić je htio stavljati. Pa onda vi odgovor na sledeće pitanje, gospodine. Mi ne želimo da se nastavi politika destrukcije Srbije koju su oni vodili. Želimo da se borimo za budućnost Srbije. Dok su oni sve zatvarali, Aleksandar Vučić je otvorio 180 fabrika, podigao ekonomiju zemlje. Oni su vojsku Srbije sveli, vojsku Srbije su sveli sa 110 na 10 brigada. Lišili su nas svake šanse da se borimo. Mi smo u nemogućim uslovima. U nemogućim uslovima doveli do toga da danas ljudi kažu treba tragati za kompromis. A šta je plan za Kosovo ili da idemo dalje, sledeći sagovornik? Mi želimo da dođemo do kompromisa. To neće biti lako. Zato što kao što vidite, ja sam očekivao sam da će... Je li razgraničenje kompromis? Možda sam naivno očekivao. Zašto je razgraničenje kompromis? Zapravo čekao sam da vidim. Čekao sam da vidim da li će Miloš Jovanović čestitati Aleksandru Vučiću na način na koji je demaskirao laži Hašima Tačija na konferenciji u Minhenu vezano za briselski sporazum, ali to se nije dogodilo. A znate zašto se nije dogodilo? Pa zato što oni svakoga dana koriste istu argumentaciju kao Hašim Tači, ali postoji jedna velika razlika. Hašim Tači laže u interesu i u korist svog naroda, a oni lažu protiv interesa svog sopstvenog naroda kako bi se dočekali vlast. Hvala vam. I to je ono čime se bave svakog dana. Gospodine Jovanoviću, vi ste za zamrznuti konflikt. Pa to je jedino moguće u ovom trenutku ili da predate... Šta to donosi Srbima na Kosovu, šta to donosi Srbiji? Pa za početak im donosi da neće živjeti u secesionističkom nezavisnom Kosovu i možda vrlo brzo uveliko javama. Molim vas, molim vas. Sve kupili na Vračaru, a ne u Kačaniku. Na Vračaru, što, sam rođen na Vračaru. Što niste u Kačaniku i u Kačaniku kupili? Se vratimo na ove stvari. A nakon konflikt. Službe na Kosovo? Ajde samo kratko. Vrlo jednostavno. Zamrznuti konflikt podrazumeva. Znači, mi smo apsolutno otvoreni za svaku diskusiju o statusu Kosova i Metohije. Ali ta diskusija i to pitanje može da se vodi isključivo u okvirima dva dokumenta. Ustava Republike Srbije i rezolucije 1244. Ako može da se vodi u tim okvirima, odlično. Ako ne može, nećemo ga voditi. Znate, to što Albanci neće da vode razgovor u tim okvirima, ne znači da mi moramo da izađemo iz tih okvira da bi ga vodili. Jeremićem za to vreme, za to vreme. Ako ne možemo da vodimo razgovore godine o statusu, šta je onda plan? Ne vodi se razgovori. Ako ne mogu da se vode, ako nismo tako, to je Šutanovac. Niste vi ni privatizaciju napravili, niste ništa napravili. Mi 2008. godine silazimo sa vlasti. Da se vratimo samo, ovo je vrlo važno. Pogrešili ste u vašem, da ne kažem, neznanju, ajde. Znači, zamrznuti konflikt u smislu zamrzavanja pitanja statusa, ako se ne da, ako se ne mogu voditi razgovori u tom okviru za, koji je za nas zacementiran, 1244, Ustav Republike Srbije. Za to vreme, to ne znači da ništa ne radite, vrlo ste aktivni i na međunarodnoj sceni. I ovde ću odati priznanje. Ja nisam čovjek koji je opozicija radi stopirate opozicije. Stopirate svoj evropski put. Ne. Odričete se od evrointegracija. Ne, ali evropske integracije su šarena laža, to ne postoji, evropski projekat je mrtav. Ali ako je to cena, pa čekajte, dok ste vi bili na vlasti, je li u vašem mandatu potpisan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju? Jeste, ali do tad bili su popolno drugačije okolnosti. Ovi nisu proglasili secesiju i Evropska unija nije većinom, svoj velikoj većini priznala. Kad se to uradilo, mi smo potpuno to vrlo jasno definisali. Dobro, dakle, prekinuti evrointegracije. Nije sad to tema. Tema je, ako ne možete pričati o statusu, radite na terenu, međunarodnom terenu. Ovo što radi ova vlada, i moram da priznam, to uopšte nije loše, radi na otpriznavanju, ako mogu tako da se izrazim. Znači, naša vlada utiče na to da neke države koje su priznale secesiju Kosova, to isto priznanje povuku. I to je jako značilo. Mislim da ih radi, da to radi taktički zbog lošeg cilja, ali manje to važno. Važno je da su pokazali da je to moguće. Dobro, znači, konstatovali smo u vaše vreme su priznali nezavisnost Kosova, proglasili mi nismo na vlasti, i preko 100 država je priznalo nezavisnost Kosova. I radite na terenu, za razliku našem unutrašnjem. Od vas, pomažete ti ljude, mi se borimo za nešto finansijski drugo. Pomažete, da, sigurnosno i tako dalje. Pomagali samo vaše gospodina Vučića, a narodu niste ništa uradili. Prvo sam pomno pratio njegovu debatu sa gospodinom Tačijem, ono su secesionistom. I ja moram da priznam, bio sam prilično oduševljen. Pa Aleksandar vi ste tako 2006. 2007. Dozvolite da objasni zašto je bio oduševljen. Glavno mi kritikovao stvari. Ovo sad nije nikakva sad neka moja igra. Bio je neizmerno iskren. Ja me čudi da niste povukli taj snimak. On je rekao tri stvari koje su fenomenalne, koje pokazuju zapravo čemu se radi. Prvo je rekao, dakle, ovo ne govorim ja, citiram Aleksandra Vučića, predsjednika vaše stranke i uzgred predsjednika Srbije, da sve što je rađeno do sada, misleći na briselski proces i briselski sporazum, da je to bilo protivustavno. Mogu i kontekst da vam dam.
Rekao je takođe laže, da će... To nije, nije istina. Pa to nije istina. Ali gospodine Đurić, da vas pitam nešto. Nije, gledamo vaše otac i majka. Ne, ne, pa rekao je baš tako. Ne, ne. Vi lažete pred 800, 900, 1000 ljudi. Nemojte, obojica koristiti takve reči. Evo, pustit ću. Da ću znam, hoćete vam kažem kako je rekao. Rekao je, evo sad dozvolite, pričamo, ovo se lako da proveriti, ovo su činjenici. Pričao je i zapravo kritikovao je Tačija, kako Tačija kaže, ne možemo da napravimo zajednicu srpskih opština jer je to protiv našeg ustava. Ma šta ste nastavio, vi rekli, rekao, šta ste vi pa šta mi treba da kažemo, kaže Aleksandar Vučić. U vaše vreme se nije pregovaralo ni o zajednici sve što smo mi uradili bilo protiv našeg ustava. U vaše vreme je Kosovo proglasilo nezavisnost, ni o čemu se nije pregovaralo. Pa. Zaista bez ovo su reči Aleksandra Vučića. Dakle, rekao je takođe da neće priznati da je Hašim Tači predsednik suverene države dok ne postignu sporazum. Drugim rečima, priznaće suverenost Kosova i Metohije, dakle, ali kad se postigne sporazum. Da govorite, i treća stvar, pa li, čovjek, pa imamo snimak, imamo video, snimamo kao audio, pa imamo video, to ćemo puštati. Vas, treća stvar, fenomenalno. Rekao je, predsednik Republike Srbije rekao da ne zna gde su naše granice. Da su to granice koje priznaju, i sada citiram, Nemačka ili Kina, ili da su to granice... Gde su naše granice? Naravno. Gde su? Pa napok, gde, do tamo gde s ustavom predviđeno, gde zakonom o granicama... Mi smo čuli, kako predsednik političko zavrata. A što ste zbrinuli, znači, porodicu u evropskim institucijama, a ne u Kačaniku, u privremenom organu ili ne znam nija gde? A vi tako beskrupulozno lažete. Nemojte, molim vas, nemojte vređati sagovornika. Koju sam ja porodicu? Vi ste ti koji govorite neistine sve vreme. Ko radi u evropskim institucijama od moje porodice? Znate možda? Moje dete od 8 godina ili moje dete od 5 godina? Ili moja žena koja radi u IT firmi? Ko je iz moje porodice? Pa je recite, evo ljudi nas gledaju. Ne, ne znam. Ili čiste izmišljotine? Znate i vi odlično ko je radio i ko je angažovan u EU infocentru, ali nije sad ni važno. Ne želim ovo da svodim na lični nivou. Ne, pa recite slobodno. Ne. Pa ne, recite, ne postoji takva osoba. Hoćete li vi da odgovorite porodicama kidnapovanih i ubijenih za to što ste pustili 2108 osuđenih terorista u kojem ustavu? Možete li vi dogodine u Prizrenu, čuli smo na vašem skupu, možete li vi bez dozvole da odete preko tih administrativnih linija i da odete u Prizrenu? Hoću da se izvinim onog dana kad se izvinite svim tim Srbima što ste pajtos Haradinaja i što mu podvodite Srbe. I što gurate Srbe da budu njegovoj secesionističkoj vladi. Ne vređam ja Srbe sa Kosovo i Metohije. Ne vređam ja Srbe. Hvala vam. Gospodine Jeftiću, jedan predlog je razgraničenje. Jedna od ideja je zamrznuti konflikt. Šta bi dobili Srbi koji žive na Kosovu u oba ova slučaja ukoliko bi se realizovale? Pa najprej da kažem da ja ne razumem bilo koga koji podržava bilo koji oblik konflikta. Mislim da smo iz tih konflikata uvijek nekako izlazili slabiji. I kada mi neko kaže zamrznuti konflikt, to je za mene odgovor nemam rješenja, ne znam, nemam nikakav plan. I to je ono što je suštinski problem. Oni koji ne razumeju način na koji žive Srbi i u Metohiji i u Gračanici, i u Pomoravlju, i u Štrpcu, gde god, na severu Kosova i Metohiji, nemaju odgovor na koji način žele da reše životno pitanje opstanka, pre svega, upravo svakog Srbina i svake Srpkinje na Kosovu i Metohiji. Ste bili na molitvenom doručku? Bio sam na molitvenom doručku. I, izjavili ste da se dosta govori o toj ideji u Americi, o toj govori ideji razgraničenja. Govori se o potrebi da se, znači? Da se postigne kompromisno rešenje koje će obezbediti trajni mir. Kako vi čitate ideju razgraničenja? I da vam kažem nešto najiskrenije. Za nas je mir preka potreba. Mi želimo da konačno izađemo iz života konflikta. Mi želimo da živimo u miru i da živimo sasvim normalno kao i svako srpsko dete ovde u Beogradu ili bilo gde drugde. To je naš cilj. I svako kompromisno rešenje koje će dovesti do tog cilja moramo da podržimo. Znate, ja mogu da izgovaram ovde šta god mi je na srcu. Ali ako želite da se ozbiljno bavite ovim pitanjem, morate da govorite i da razumete pre svega, pa da onda napravite plan onoga što će obezbediti trajni i dugoročni mir. Ja nisam došao ni ovde u Beograd, ja se posle vaše emisije vraćam na Kosovo, nisam došao ovde u Beograd da vičem. I ja bih volio da vidim svakog Srbina koji je juče protestovao u Beogradu i vikao Kosovo i Srbija do godine u Prizrenu, da već sutra bude u Prizrenu. Mnogi će se vratiti jer su došli s Kosova. Pa pustite me te priče, ajte vi sa mnom
ili hajte vi sami... Hajte vi sami večeras, kao što ću ja da se vratim na Kosovo i Metohiju, pa dole vi ćete ono što ste meni vikali ovde u studiju. Ta ću vas cenuti i poštovati. A ovde u sred Beograda, da vi ćete da se derete, niste vi vikali na meni, niste meni uvredili. Uvredili ste svakog Srbina koji danas živi na Kosovu i Metohiju. Znam da ne razumete to. Kažete gospodinu da on ne predstavlja Srbina. I ne razumete zato što ne razumete i život Srba na Kosovu i Metohiju. On ne predstavlja Srbina na Kosovu i Metohiju. Za razliku, samo još ovo, izvinite, ja sam stvarno bio parlamentaran. Dobro. Predstavljate on koji osvojio 90%. Oni koji, one koje cene Srbi sa Kosova i Metohiju i koji poštuju. To znaju svi na Kosovu i Metohiju. Plaši ovde neko. Ali mislite da vas se neko plaši? Ili mislite da se neko plaši vašeg fašizma? Molim vas, dozvolite da gospodin Jeftić završi. Pa imamo onda uključenje iz Prištine. Izvolite. Vrlo kratko. Srbi sa Kosova i Metohije u velikoj većini podržavaju politiku koju sprovodi gospodin Vučić. Marko Đurić kao neko koji je na čelu Kancelarije za Kosovo i Metohiju. To su ljudi koji nas posećuju i sa nama proživljavaju na neki način. Pa kako čitate ovo da je razgraničenje zvanična ponuda? A šta mi znamo danas o tom? A šta mi znamo danas o tom rešenju? Znate li nešto? Jeste li u stalnim kontaktima sa Beogradom? Ja sam, dakle, na ovaj način. Jer ako neko prosto smatra da je to rešenje povlačenja nekih linija, što ja ne mislim da je tako, naravno da je nešto što će se negativno prihvatiti. Ako je to rešenje, kao što sam već rekao, koje će u dugoročnom smislu doneti mir, koji će obezbediti određena prava Srbima, koji će konačno rešiti pitanje odnosa Srba i Albanaca, naravno da to treba podržati. Teško je to razumeti, ali ga mi Srbi sa Kosova i Metohije razumemo zato što svaki dan živimo sa problemima unazad više decenije. Hvala vam. Promeni stavova, evo odmah posle uključenja, promeni stavova Prištine nisu doprineli ni pritici Brisela i Sjedinjenih Država u ukidanju taksi i nastavku dijaloga. O tome šta dalje uživo iz Prištine, Ramuš Tahiri, politički analitičar. Dobroveče. Gospodine Tahiri, dijalog je blokiran. Haradinaj ne želi da ukine takse, to smo čuli i danas. Šta je, dakle, realan scenario ipak odustajanje od taksi, dogovor oko toga, ili smena Haradina i novi izbori, o čemu se takođe spekuliše? Ono što je sigurno na Kosovu jeste suspendiranje takse za određeno vreme. Da li će time pasti i vlada ili ne, to je manje važno. Vjerojatno neće Kosovo ići na izbore, nego želi novog premijera ako ovaj premijer odustane zbog odluke koja će biti nadglasavana i gde će se taksa suspendirati ovih dana. Kosovo nema alternativa. Taksa je politička mjera, nije ekonomska, ne vodi dobro susjedskim odnosima i oni koji su sproveli tu taksu vjerojatno su mislili da postignu određeni politički cilj da Kosovo dođe do žiže međunarodnog značaja i to je došlo. Međutim, nema podrške za tu taksu jer to nije praksa u odnosima ni među državama, ni među narodima, a ni u ekonomskom prožimanju. Čuli smo više puta, Hašim Tači govorio je o korekciji granica. O tome i večeras debatujemo u emisiji i čak razmeni teritorija. Da li je to realno rešenje gledano iz Prištine? Iz mog iskustva, iz povijesnog iskustva srpskog i albanskog naroda i odnosa Srbije i Kosova, ja nisam pristalica razmene teritorija, razgraničenja ili nove granice. Ja sam pristalica da granice budu otvorene, da sporazum bude uključiv, ne ekskluzivno i da protok ljudi, ideje, kapitale bude slobodan. Međutim, izgleda da sve više mjesta dobija ideja o razgraničenju teritorija. Ovo što predsjednik Vučić govori, razgraničenje između srpskog i albanskog naroda, ili ovo što predsjednik Thači govori da o manjoj ili blagoj korekciji granica. Praktično to znači da se
ova granica koja postoji sad administrativna ili državna, ali koja je nekoliko godina bila čuvana i od KFOR-a i imali smo i bezbednosnu zonu i na zemlji i u vazduhu, znači već se zna ta granica bivše pokrajine Kosovo i ona je delimitirana na karti. Nije vršena demarkacija zbog toga što nema međusobnog sporazuma, ali izgleda ideja predsjednika Vučića je da se vrši razgraničenje između srpskog i albanskog naroda i kako on kaže da prestaje taj konflikt ili rat koji se vodi već 150 godina za teritoriju. Praktično to znači novo zacrtanje karte gde neće imati suverenost na stolu ni Srbija ni Kosovo, niti teritorijalni integritet, nego će se shodno etničkom principu, a to se može recimo popisom iz 2002. videti koja sela su većinski albanska, koje su u Srbiji sada, unutrašnjoj Srbiji, i koja su većinski srpska, i duž linije razgraničenja može se praviti crta razgraničenja. Praktično, što to znači? To znači praktično da će na Kosovu biti više Albanaca, a manje Srba. A da li je to rešenje ili da li je to rešavanje tog sukoba, to nitko ne zna. Važno je da bilo koji sporazum između Kosova i Srbije ili između Albanaca i Srba da bude dobrovoljan, da bude za dobrobit naroda, da ne postoji željezna zavjesa, nego da bude protok na toj granici, da bude sasvim otvorena. Međutim, ovo što se govori o etničkom razgraničenju, mislim, Kosovo nema taj mandat gledajući pojmovno, povijesno i istorijski, zbog toga što Albanci Kosova ne predstavljaju veći dio albanskog naroda. Hvala. I ako se vrši razgraničenje između dva naroda, onda legitimitet Thačija je manjkav i isto tako i legalitet. Mislim, kod Vučića je malo veći taj legitimitet i legalitet, jer ipak on može govoriti. Hvala vam lepo što ste bili sa nama. Ovde ćemo nastaviti debatu. Hvala vam. Gospodin odgovorio za razgraničenje ništa. Hoću da odgovorim, hoću da kažem... Koja je zvanična politika države Srbije? Dakle, da je, nažalost, naša situacija danas, dakle, situacija sa kojom se suočavam, i kada se govori o svetinjama, oni vole da govore često, da se pozivaju na svetinje, da pominju i Dečane i Banjsku, a oni su postavili administrativnu liniju, postavili su granicu de facto na 10 km od Banjske. A možete li prokomentarisati govore, ovo mišljenje koje smo čuli iz Prištine? Upravo pokušavam da prokomentarišem. Dobro. Dakle, mi smo danas po etničkom razgraničenju, po etničkom principu, može li to? Mi smo danas suočeni sa time da je 2008. godine proglašena nezavisnost na celoj teritoriji, da tada niko nije hteo da razgovara, da tada nije hteo niko da razgovara o teritoriji, o bilo čemu drugome, da danas svi razgovaraju o tome da mora da se nađe kompromis. Ne, granicu ste napravili vi 2008. godine, a pre toga ste oslabili sve državne institucije i ekonomiju Srbije. I nećete nas zastrašiti. Nastavit ćemo da dižemo Srbiju sa kolena i srpsku ekonomiju. A vi, pošto ste vaši šefovi Đilas, Jeremić i ostali, videli ste da je državna blagajna ponovo porasla i sad biste da se dohvatite toga. I zato 50.000 ljudi odlazi svake godine iz Srbije. Za vas su samo na rečima to svetinje na Kosovu i Metohiji, a to što je predsednik Vučić obnovio 49 crkava i manastira, to nema veze. I to što je Ostrog bila svetinja, to nema veze. Ali Ostrog ste izgubili. Kao što ste izgubili i podršku u najvećem delu međunarodne zajednice, što nas je dovelo do toga da danas imamo gotovo bezizlaznu situaciju. Ali čime ste se vi bavili? Šta ste ostavili na Kosovu i Metohiji? Ostavili ste, gde god ste vladali, ruševine i razvaline. Mi sada pokušavamo da to što je moguće više i što je moguće brže obnovimo i zato imamo 149 aktivnih projekata izgradnje škola, bolnica, puteva na Kosovo i Metohiji. To je naša borba za Kosovo i Metohiji. Još nismo ništa čuli o razgraničenju. Kako vam zvuči ovo razmišljenje iz Prištine? Dakle, ovo jeste jedan deo zvanične politike, onaj deo koji se tiče politike Tačija. Ja ću, dakle, gospodin Tahiri je, mislim da je jedan dobar način objasnio celo ovo pitanje, ja bih rekao, ono što želim da kažem jeste da negde i ponovim. Dakle, rešenje koje će doprineti miru
A ja ne mislim da je to tako prosto, pa da kažemo sada zgraničenje i završili smo priču. Dakle, mislim da će to biti proces. Proces koji će podrazumevati mnoge stvari. I za mene je od bilo kakve politike u tom smislu upravo važan život. I pošto i kao neko ko živi na Kosovu i Metohiji, odlično znam da je puno poverenje koje uživa predsjednik Vučić stečeno upravo time da kada god je bilo kakva odluka bila u pitanju, on je došao da pita a šta vi mislite o tome i kako vi živite i da li je ovo nešto što trebamo da uradimo, za razliku od onih koji... Da li se pitao za razgraničenje? Šta vi mislite o tome? Da, razgovarali smo na sve teme kao i uvijek. I šta mi o tome rekao? Da biste kao što se sam i vama u emisiji rekao, dakle, nama je potreban mir. Sve ono što će dovesti do tog konačnog i dugotrajnog mira moramo da podržimo. U interesu ne samo dece koji žive srpske dece na Kosovu i Metohiji, nego u interesu i srpske dece koji žive bilo gde u centralnoj Srbiji. I to mi odlično razumemo. I zbog toga što razumemo, upravo i pružamo svu podršku takvoj politici. Oni koji to ne razumeju, koji razmišljaju na jedan sebičan način, nikada neće razumeti. Razlika između glasnog govora ili vikanja i razlika u odnosu na politiku koja je konkretna, jasna, ima jasne ciljeve, a to je mir, je velika. Je velika. A znate šta je najveća sramota? Najveća je sramota da ovaj gospodin ovde dođe večeras i mene napada za nešto što i on ne razume, a ovde mu već koliko 20 minuta stoji ovaj papir pod nogama, kosmetskih žrtava, koje vi ni na koji način niste uvažili i čije bol i patnju ne razumete. Kao što i ne razumete život Srba na Kosovu i Metohiji. Evo kako je gospodin koji mi dakle, ne znaš što mi se obraća, pismo, razume. Tako dobro je pismo, razume patnju da se kolovo je pismo. I sramota je što ovo pismo stoji vama pod nogama, a da se niste odostojili ni da ga podignete. Ti koljači, zahvaljujući vama, imaju državu. To je vaš odnos i prema Srbima i prema... Zahvaljujući vama, ti ljudi imaju te institucije sa kojima on mora da razgovara jer živi tamo. Njegova deca žive tamo. Deca naših ljudi, za razliku od vaše, koja su ko zna gde po belom svetu i niste bili u Francuskoj. Vi ste žili u Francuskoj kada je bilo najteže našem narodu. Ne, problem sa neistinama. Zašto ste radili vašu tezu na temu... Neću da se trudim da čoveka koji govori neistine i koji se prema kosmetskim žrtvama odnosi na takav način da mu pod nogama ovde stoji pa i da se nije dostojio ni da podigne ovaj papir. Pa će da pune na sve žrtve kosmetske. Dovoljno govori koliko je sebičnost o kojima sam malo čas govorio. A šta je po vama, evo na ozbiljan način, a šta je po vama rešenje, molim vas, vi kada kažete zamrznut konflikt, do kada, molim vas, čemu se nadate? Promeni ravnoteže, političke ravnoteže u svetu. Možete li da zamislite celovitu Srbiju sa reintegrisanim Kosovom? Ko će da održava mir do? Možete li da imate albanskog premijera, poslanike u Skupštini, 30%, kao što kaže neka analiza, 30% u vojnom sastavu Albanaca. Ne pustite te analize defetističke koje trebaju da nateraju Srbi da misle da ne može ništa osim seca se Kosova. Ministre, Albance u srpskoj vladi. Ne, pa pitam vas, kako funkcioniše taj život? Ako me budete pitali još 10 minuta... Ja ne u Kačaniku, Dečanima ili Glođanu. Što? Ja ne znam da li je što nakon vašeg mandata kao savjetnik za Kosovo i Metohiju? Zašto lažete, obmanjujete narod ovde? Molim vas, gospodine Đurić. Malo ozbiljni. Zaista sam to mislio. Evo imate priliku odgovoriti na pitanje. Zaista zabrinjavajuće. Što, zašto živim na Vračaru? Zašto sam rođen na Vračaru? Ne, na pitanje koje sam vam postavila. A stano je i pre. Ne znam zašto ste toliko zapamtili se. Ne, to zato što mi je prosto nevjerovatno. Nevjerovatno da se ovakvi besmisleni argumenti, ali da odgovorim. Dakle, dokaz da se stvari menjaju jeste ova mogućnost da se neka priznanja povuku. Mi od 2008. godine uopšte nismo na vlasti. Gospodin Đurić priča naročito za period 8-12. Vi ste deo zamrznutih konflikata. Imate na desetine u svetu. Istog saveza za vešanje. Ne možete, ako sada budete to rešavali, morat ćete da rešite tako što ćete napraviti veliku Albaniju. A čemu se nadate? Za dugi niz godina šta bi trebalo da se dogodi? Pa radite na terenu, menjajte situaciju, menjajte faktičku situaciju. To rade Palestinci, to rade Izraelci. To se radi na Kipru, to se radi svuda. Jeste ovako menjali situaciju na terenu? Moram kako? Koliko ste ovako menjali situaciju na terenu? Koliko ste porodica podržali da ostavljaju? Jedino što ste promenili, to su bankovni računi vaših šefova. Prestanite sa stereo upadanjem u reč, molim vas. Samo da se vratimo na ovo.
Đilas, Dragan Đilas, ne mislim ja ništa politički ni pretrano dobro, ni pretrano loše. Dobro. Ali gledamo činjenično. Dragan Đilas je politički prijatelj Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Zajedno su glasali za briselski sporazum. To je činjenica. Zajedno su 2013. glasali za briselski sporazum. I još jedna tačka koja ih spaja, to je važna tačka. Ja sam protiv nje. Pa vi ste zajedno su za Evropsku uniju. Solaninog sporazuma. Solaninog sporazuma koji je razbio državu. Evo, preki dan je Đilas rekao da je posvećen evropskom putu Srbije. Od kad postoji. Još manje 2008. Vučić isto posvećen tom putu, što još je naravno greška. Još manje 2008. Znači, oni su prijatelji. Razorili ste ekonomiju države, zatvorili ste sve živo. Armiju ste sveli sa 110 godine, na 10 brigada. Ne, to je gospodin Šutanovac. Ne, to je vaša vlada, ne, vaša vlast je to uradila. Vaši ministri, vaša vlada, mislim da je, vaša stranka. Gospodin Đurić, 2108 terorista UČK ste pustili iz zatvora. Postavili ste granice na Jarinju i Brnjaku i zbog vas naše svetinje, velike svetinje, kao vi što su Ostrog, nisu više sporazum. U sastavu naše zemlje, zbog ali, vaše politike. Milion ljudi nas gleda, ja vam činjenice govore. Dakle, u bilo kakvim normalnim političkim uslovima, a to su Srbi na Kosovo i Metohiji prepoznali, vi nemate šta u političkom smislu da tražite, ma, osim polako, ekstremnim ponašanjem, ekstremnim delovanjem i vređanjem Srba. Hvala vam. Nastavit ćemo za nekoliko minuta. Dobrodošli natrag. Gospodine Jeftiću, nastavak dijaloga, da li očekujete promenu formata i šta očekujete? Čuli smo mišljenje iz Prištine da bi ovih dana trebalo da budu odblokirani procesi pregovora, da će biti ukinute takse. Šta vi Srbi sa Kosova očekujete? Pa ja najprije očekujem da će konačno neko da se razumi tu odluku oko taksi suspenduje ili ukine, kako bi se dala šansa razgovorima. Ne postoji druga alternativa osim da se kroz dijalog i kroz razgovore dođe do rešenja. Ono što još jednom želim nedvosmisleno da ponovim jeste da je život mora biti prioritet. I svakako da očekujem da u konačnom rešenju i sporazumu imamo trajni mir. Sa druge strane, želim, pošto znam da je kraj emisije, dozvolit ćete mi malo vremena da vrlo jasno poručim. Kada govorimo o životu, oni koji glasno i večeras, koji su glasno vikali ovoj emisiji, nikada neće, kao što i nikada nisu, razumeti život Srba na Kosovu i Metohiji. Demokratska stranka Srbije je veliki broj Srba naterala da napusti institucije tadašnjeg UMNIK-a i ti ljudi su i dan danas bez posla. Neki od njih su zbog toga morali da napuste Kosovo i Metohiju. Znate, kada vi nemate i osnovni lični dohodak, vi ne možete da živite. Oni su iz ekonomskih razloga zbog takvog poziva i takve odluke napustili domove i morali da svoj hleb potraže negde u centralnoj Srbiji itd. To je neodgovornost. I ta i takva politika vikanja i sebičnosti je nešto što je nas dovelo u tim vremenima u jako tešku situaciju. Zahvaljujući odlučnoj i odgovornoj politici koju imamo i danas, Srbi su snažniji i odlučniji da opstanu, ali da se vrate na Kosovo i Metohiju. I ja znam, samo dozvolite, ja znam, a gospodin Marko Đurić i ljudi koji rade sa nama iz države Srbije odlično znaju, da naša pozicija nije ni malo laka, da mi moramo da sarađujemo, da radimo, da razgovaramo, da komuniciramo sa onima koji nam ne misle dobro. Samo da bismo uspjeli da sačuvamo ono što je nama danas na Kosovu i Metohiji najvažnije, to je život. Da li je danas povoljnija pozicija Srbije nego pre nekoliko godina kada je i vaša partija bila na vlasti? Mislite, pre 11 godina kada je moja partija bila na vlasti? Pa nije. Nije, mi smo toliko snizili zapravo naše pregovaračke sposobnosti, jer sad govorimo o razgraničenju. I uzgled, pošto niko nije ništa rekao o tome, dozvolite mi da kažem da je to protivustavno. I da ova vlada, niti predsjednik Republike, nemaju apsolutno mandat za tako nešto. Šta razgraničavaju? S kim razgraničavaju? Šta će da razgraniče? Ko im je dao mandat? Ko je glasao za njih za tako nešto? I su izašli s tim na izbore da kandiduju tu temu. To je apsolutno neverovatno. Pa to je skoro državni udar. Šta god ko misli o Aleksandru Vučiću, pa da je Bog, kako mislite, državni udar svojevremeno je bila protiv ustava? Svojevremeno je bila ideja podele, recimo, jako aktuelna ideja. 2016. sa tom platformom Aleksandar Vučić dobio izbore. Neću što dolazim u izborne uslove i tako dalje. Nije. Nije. Otkud, kad je bila rasprava o Skupštini na tu temu? Pobog ljudi, otkud vam mandat? Ja moram da odgovorim na ovo. Ko to odlučuje? Dakle, ja moram jedan čovek, o tome da ćemo da menjamo granice ove države. Nema bilo kakvog rešenja. Apsolutno ne prihvatljivo. Nema bilo kakvog rešenja. Tvrdnja da postoji neko rešenje u ovom trenutku je ništa nego najdirektnija laž. To je Ivica Dačić rekao. Mi smo miljama, stotinama milja daleko od bilo kakvog rešenja. Zašto? Pa zato što ste 2006. godine vi sa tim separatistima, kako ih sada nazivate,
zakuvali tu nezavisnost Kosova. A Aleksandar Vučić se, za razliku od vas, javno i pred kamerama bori protiv ideja i protiv politike. On se samo pred to kamerama. Znači, za razliku od vas, on se samo izdat kulisa zakuvali 2006. godine nezavisnost Kosova. Aleksandar Vučić se samo pred kamerama. Čega? Prvo ste dakle, Srbiju lišili svih sredstava, svih mogućnosti da se bori za Kosovo i Metohiju. To je sve netačno. Uništili ste našu ekonomiju, uništili ste naše institucije, uništili ste našu vojsku, uništili ste našu međunarodnu poziciju. Da, građani Srbije, stotine hiljada koje ste ostavili bez posla tada, oni se dobro sećaju toga. Dakle, prvo ste razbili dve države. Razbili ste državnu zajednicu Srbiju i Crnu Goru, koju ste sporazumom sa Havijerom Solanom, dakle, bio je, postoje ustav SRJ. Vi živite onda u zemlji čuda. Onda su oni sa Havijerom Solanom, koji nas je bombardovo, potpisali protivustavni sporazum kojim je razbijena državna zajednica. Niste očigledno čuli pitanje zbog čega je o Kosovu tako teško razgovarati. Gotovo koliko i sa Prištinom, ali nekom sledećom prilikom kraj emisije. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala i vama na gledanje i laku noću.